Mihajlo Maksimović, makro. Kristina Pavlović, advokat. Gordana Mišev, stručnjak za bezbednost. Nebojša Perović, advokat. Prostitucija, član 16. Ko se odaje prostituciji, koristi usluge prostitucije ili ustupa prostorije radi prostitucije, kazniće se novčanom kaznom od 50.000 do 150.000 dinara ili kaznom zatvora od 30 do 60 dana. Ko maloletnom licu ustupa prostorije radi prostitucije, kazniće se zatvorom od 30 do 60 dana. Prostitucija nije posao. Prostitucija je iskorišćavanje ženine emotivne ranjivosti. Objasnite mi, molim vas, kako ste vi i na koji način podvodili i kako ste smeli nešto što je zakonom zabranjeno da radite u Srbiji? Hvala na pitanju. Ja bih prvo rekao da reč podvođenje je reč koja se koristi u praksi. Ja je lično nikad ne koristim i ne smatram sebe podvođačem. Iako sam radio nelegalan posao, bavio sam se posredovanjem u prostituciji, razumem kad vi kažete da se mnoge žene kao ranjive iskorišćavaju za tu profesiju i to je činjenica i to se dešava. Ja sam se lično nagledao dosta takvih primjera. U mom slučaju ja smatram da ja žene nisam iskorišćavao. Ja sam svoj posao radio na određen način, smatrao sam ga poslom kao i svakim drugim. Između ostalog... A da li može da bude posao nešto što je kažnjivo po zakonu? Pa naravno, vidite, i dilovanje droge, mislim, i dilovanje zubar, droge je posao nije, koji je nelegalan, ko ali je... Ko leči zube, on da. Ne ide u zatvor. Pa upravo to hoću vam kažem. To je vaš subjektivni osjećaj. Ne, mi pričamo o poslu kao poslu, imamo legalne i nelegalne poslove. Bavlje, vršenje krivičnog dela ne možemo da zovemo poslom. I ja kao poslenik prava, ja moram to da vam kažem. Pa dobro, vi koristite pravne terminologije, tako da... Pa i redovne, mislim, radim poslom. Ja ne vidim baš da je prostitucija u zakonu o radu. Mislim da ne stoji prostitucija u zakonu o radu, način na koji je on to doživeo. A izvršenje dela... krivičnog dela posljednog prostitucije. Kako ste vi bili pre ovog u zakonu? Ajde da zaključimo samo da li je to posao ili nije. Ako je u većini evropskih zemalja koje se diče demokratijom, taj posao legalan i smatra se poslom, kako to da kod nas ne možemo da ga nazovemo poslom, nego nečim nelegalnim? A što vi niste otišli u te evropske zemlje? Taj termin bi trebalo da bude ne posao, nego nešto nelegalno. Zašto niste otišli u te evropske zemlje da radite? Ako je tamo legalan, idite tamo da radite. I nije tačno da je većina zemalja, manjina zemalja je legalizovana prostitucija, ali kažete mi zašto vi niste otišli u te evropske zemlje? A koje su to zemlje, pošto vidim da... Da li mogu da odgovorim? Samo da prvo Gordana pojasni. Znači, koje su to zemlje gde je prostitucija uređena zakonom, ali u smislu da je dozvoljena? U Nemačkoj, koliko znam, i Švajcarskoj, dok većina evropskih zemalja koristi švedski model, da, Holandija, dok većina koristi švedski model koji u stvari podrazumeva da je prostitutka žrtva, znači ne kažnjava se nikako, ni u kojoj meri, znači u većini zemalja se koristi švedski model. Mi imamo jedan mešoviti, u Srbiji, znači vi bolje znate od mene kao pravnici, jedan mešoviti model gde se znači kažnjava i onaj koji podvodi i onaj koji se bavi trgovinom. Ja bih iskreno rečeno u krivični zakonik prostituciju stavila samo u trgovinu ljudima, jer to je trgovina telom. Da, ja sam uopšte ne slažem s vama, ja se izvinjavam što vas prekidam, inače volao bih da vas saslušam do kraja. Rekli ste da nećete upadati na vezu. Pa i dobro, i neću buduće, ali slušao sam vas i ranije i imali smo zajedno gostovanje i ja se potpuno ne slažem s vama, sa vašim stavom da svu prostituciju treba tretirati kao trgovinu ljudima. Mislim da ste otišli predaleko, prosto nisu sve žene žrtve. Ja sam čuo vaš stav da 90%, ako i dalje stojite iza njega, da 90% slučajeva i žena u prostituciji su žrtve trgovine ljudima, a da je, odnosno ne žrtve, nego su primorane, čini mi se, ili da, koje su primorane, a 10% možda nisu. Ako sam dobro čuo vašu izjavu, ispravite me, ali mislim da i tu niste u pravu. Ogroman broj devojaka se bavi tim poslom samoinicijativno i dobrovoljno, jako mali broj. Ja ne mogu da baratam s procentima, ali moguće da je 10%.
istraživanju koje smo mi radili, pobrkali ste kako se privode žene i šta te žene proživljavaju. Znači, o procentima kojima sam ja pričala, a to je da je 83% prostitutki doživjelo pretnje oružjem, 82% fizičko zlostavljene, 68% su doživjele silovanje. Znači, vi pričate o poslu gde dve trećine i više od dve trećine, 83% zlostavljano, silovano i prećeno. Ali da, moram jednu statistički model od koliko, kod koliko lica, znači statistika u Srbiji, lica, pa da, ali statistika u Srbiji mnogo više. Nije Srbija, da, ali moramo je još jednu stvar, ja se izvinjavam, zavisi pa da, na, u kom, na kom nivou ispitujete osobe. Ne samo ako na nivou, to je mali broj ispitanika, mali broj ženskih osoba koje su ušle ne u opštinu. Ne smiju da priče, hoćemo da čujemo, na primjer, izjavu, kako se zove, jedne od prostitutki, evo samo da nađem, koja je govorila da ona iz straha ne sme da progovori ništa ni o svojim klijentima, ni o svojim uslugama, jer joj je prećeno. Imamo u slučaju Mihajla Maksimovića, ovo je dostupno, znači, u medijima, šta žene prolaze u prostituciji. Kaže, naravno, prvo je imala ona tvrdi seksualni odnos sa Mihajlom i tako je on inače privoleo da se bavi prostitucijom. Kaže, među tom elitnom... Privoleo ili naterao? Naterao da radim za njega. Kaže da je i među svojim klijentima imala plaćene ubice, strance, biznismene. Evo jedan apartman, jedan biznismen je, kaže, raskrvario mi je bradavicu, odbacio me s kreveta, uhvatio za vrat, gušio me, pljuvao, nazivao kurvetinom, ponavljao da ne vredim ni 50 centi. Šamarao me, udarao me po zadnjici, ostaje otisak ruke kao i posekotina od njegovog sata. Ugradila sam silikona jer mi je Mihajlo obećao da će mi porasti cena. Drugi klijent, kod njega sam bila 5 sati, držao mi je povodac oko vrata, a ja sam morala da gubim psa. Da li je to posao, Mihajlo? Recite mi, je li ovo posao, je li ovo posao dostojan jedne žene? Gospođo Gordana, vi čitate jedan papir. Jednu izjavu? Vi čitate jedan papir. Jednu izjavu? Da, pa moramo jednu stvar da vidite. O tome o čemu vi govorite postoji sud. Znači, sud koji saslušava učesnike, koji saslušava osobu koja je dala tu izjavu, koji saslušava mene, koji saslušava veštake koji su veštačili osobu koja je to rekla. Da li je to merodavno ili nije merodavno. Znači, vi ste sad ovde izneli jednu izjavu i vi je posmatrate kao relevantnu. I meni je to u redu. Ja neću ovde da iznosim svoje... A što je vam relevantno? Znači, saslušajte me, molim vas. Vi ste mene pitali, samo da vas pitam. Znači, dobro, ali, statistika vam nije relevantna, nisu vam izjave relevantne. Ja nisam rekao da je statistika nerelevantna. Saslušajte me. Ne želim da dajem odbranu koju sam već davao na sudu i sam sam sebi rekao pre mog izlaska u javnost da neću da govorim o mom suđenju. Moje suđenje ide svojim tokom, dobit će epilog i za neke stvari treba da prođe vreme da se vide neke činjenice. Kako je neko obavio svoj posao. Siguran sam da postoji mnogo žena koje jesu žrtve i ja sam sam gledao to kroz moju karijeru. Ja sam vas pitao samo zbog podataka kojima raspolažete. Jer vi ako izađete na ulicu i vi ispitujete žene koje su na ulici, koje su najugroženije, koje stvarno trpe i nasilje, koje su i žrtve trgovine, gde ima najviše droge i problema i sa klijentima, to je jedna statistika. Što se penjete gore, statistike su drugačije. Recimo, ja u mom poslu, u visokoj prostituciji, mi nismo imali nasilja. Osoba koja je izjavila to je imala dve nezgodne situacije za 3,5 godine saradnje sa mnom i ja sam sudu objasnio jednu i drugu situaciju. Kako mi da znamo da je to isto što vi kažete? Pa kao što ne možemo da znamo da li je i to što ste pročitali relevantno. Mogu samo nešto da ne ostavimo dužni. Znati kada meni jedna pretnja, najobičnija pretnja. Ali mi ne znamo tačno. Možete da dozvoliš meni da pričam? Izvini. Aj, molim. Znači, nemoj da držiš banak ovdje. Peroviću, aj stani. Znači, sačekajte, pa ja vas slušam 10 minuta, 12 reč nisam progovorio. Reći ćeš... Sače, pa stani, samo čas. Pa dobro, ali ne mogu, ja peti put krećem da kažem, vi mi ne date da pričam. Ajde, dozvoli meni samo da se... Pa ne mogu, ja ti si pričala, ja nisam reč rekao. Nebojša Perović, advokat...
Posredovanje u vršenju prostitucije, član 184. Ko navodi ili podstiče drugog na prostituciju ili učestvuje u predaji nekog lica drugome radi vršenja prostitucije ili ko putem sredstava javnog informisanja i drugih sličnih sredstava propagira ili reklamira prostituciju, kazniće se zatvorom od 6 meseci do 5 godina i novčanom kaznom. Ako je delo izvršeno prema maloletnom licu, učinilac će se kazniti zatvorom od 1 do 10 godina i novčanom kaznom. Ja sam u prostituciju ušao od srednjeg nivoa, pa sam došao do najvišeg. I na tom srednjem nivou sam se nagledao svega. I nasilja, i zavisnosti, i droge, i problema, i devijacije, i svega. Tako da, tek kad se sklopi ceo taj mozaik, može da se sagleda. Ali verujte mi, ovo na kraju do tog nekog nivoa, dok smo došli, slika je drugačija. Ne kažem, ima tu stvarno problema, ima tu patnja. Sve se ja slažem s vama. Devojke jako pate, to je najteži posao. Verujte mi, jako je težak. Mislim, vi znate iz papira, ja znam jer sam ga gledao. Ali je posao, shvatite. Posao je. U Švajcarskoj je posao, u Nemačkoj je posao, ovde je posao. Nije krivično delo. Krivično delo je posredovanje, pršenje, prostitucija. Ne, prosto, ne pa čujete, i to nije posao. Ljudi, pa nije, ali ne nije krivično da... delo. Ali kolega, jedno još jedno pitanje. Nije posao zato što nije registrovana delatnost u zakonu o klasifikaciji delatnosti. Ali mi dajte, uporno da se... iz našeg razgovora izbacujemo klijente. Da nema klijenata i da nema onih koji bi to plaćali, a pogotovo ne u tolikom broju. Ne bi imali ni posrednike u tolikom broju, i ne bi imali ni tolike devojke koje dobrovoljno ili prisilno pružaju seksualne usluge, da li ih pružaju direktno, kao direktnu naplatu ili prikriveno. Znači, klijenti se u svakom delu priče i u svakom razgovoru vezano za prostituciju potpuno marginalizuju. A klijenti su u stvari ti koji su suština. Da nema toliko klijenata koji su voljni to da plate. Dobro, to je pitanje šta je stare kokoške ili jaje. Dobro, da li zbog svojih seksualnih fetiša koji ne mogu da zadovolje sa suprugama i redovnim partnerkama ili iz drugih razloga, mi ne bi imali ni posrednike i ne bi imali ni prostitutke, bar u tolikoj meri. A o klijentima niko ne priča. Oni su privilegovani u svakoj toj situaciji, pa čak i u situaciji kada se prekršajno gone. I to je problem, po meni, jedan od bitnih u Srbiji, a vezano za ovo delo. Ja za početak bih ukinula novčanu kaznu za njih, nego samo kaznu zatvora, iskreno rečeno. Slažem se sa vama, zaista ti korisnici bi trebali da budu krivično kažnjavani kao i oni koji su u celoj toj priči i... Pa ja se ne bih ovde, mislim da niste u pravu. Iz kog razloga? Zato što je osoba koja pruža seksualne usluge... Namamila korisnika. Ne mogu da završim. Mogu da te zezam. I osoba koja koristi te usluge da su jednako pred zakonom o javnom redu i miru, da su im jednako propisane kazne. A da li je težina ista? Pa zašto vi ne? Pa vi sad ovo ste rekli, korisnici su, oni su jednako upućeni, jednako je odredba zakona koja kaže onaj koji se bavi prostitucijom, znači onaj koji pruža ili onaj koji koristi, kazniće se jednako. To je jasno. Kako se podvode prostitutke? Ili imaju neki loš model, kako se zove, u detinjstvu, da su možda i silovane i maltretirane. Drugo je da su iz jako siromašnih porodica, pa ih čak i roditelji podvode i pretvaraju nas cele porodice. Vi ste radili sa bratom, znate kako to cele porodice budu uključene. Treći model je da se zaljube u nekog koji je ostvari makro, ne znaju ga, onda iz ljubavi kreću kao ova što je spavala sa vama i tako dalje. I četvrti model kada jadne idu za nekim poslovima, prijave se, ne znam, da budu dadilje u inostranstvu, odvedu ih tamo, odseku ih od porodice, to je onaj najgori vid. Znači, bukvalno trgovine ljudima. Znači, to je onaj deo... Kristina, vi samo izdvajate petu da one ulaze dobrovoljno, koja je najveći broj, to, na primjer, ne spominjete uopšte. To vam je ova prva grupa. Oni imaju neki problem. Oni imaju neki problem kad su odlučili da prodaju svoje telo, umesto da prodaju svoje znanje, svoju inteligenciju, svoje obrazovanje, da nađu drugi način da se... da uspe u životu. Prostituciji nema napreda. Pričate samo o... Polako. Znači, ono što je Mihajlo malo pre pokušao da kaže, on je pokušao da objasni strukturu. Znači, struktura i ženskih osoba i muških osoba koji pružaju seksualne usluge različita, kao i struktura posrednika i struktura klijenata. Vi, ako kao
fenomen i se bavite ovom temom sa naučnog aspekta, svakako znate da u tim postupcima koje pratite, niti sve devojke, ženske i muške osobe koje pružaju seksualne usluge ne ističu da su naterane, ne ističu nasilj, niti... Pa nije tačno. Imate inspektore koji iz odeljenja koji se bave tim delima, pa vidi, koji upravo govore... Ja mislim da bi bilo jako lepo da neko iz odeljenja ko radi 10 godina na tim slučajevima da dođe i da da svoje mišljenje. Samo sekund, neki sledeći put. Znači, i oni govore da se smanjuje, da tih dela trgovine ljudima i da tih primjera gde su devojke naterane, gotovo više i nema, jer ima toliko i muškaraca i žena koji se dobrovoljno time bave. Meni je to neprihvatljivo. Sa aspekta mene, sa aspekta moje strukture ličnosti, mog pogleda na moral, mog pogleda na rad, na način kako se zarađuje, meni je to neprihvatljivo. Ali to što je meni nešto neprihvatljivo, praksa govori da ima veliki broj onih koji se prostituciji dobrovoljno odaju. Onda imamo te takozvane, taj institut sponzoruša, koji meni lično nije ništa drugo nego prostitutka. Samo što je vezana za jednu osobu, uglavnom za jednu osobu, ali je to i dalje pružanje, i tu nema, vi kažete, ulaze u seksualni odnos bez emocije. Pa znate vi koliko je seksualnih odnosa bez emocije? Mi kao advokati to znamo preko naših klijenata, to znate i vi kao građani, ko se... Da, ali spavati sa 10 dnevno nije baš poželjno, nije normalno. Ja se slažem, meni je to neprihvatljivo, ali kažem... Također, kad je pitanje trgovina ljudima, jeste smanjena. Znači, vi ste u svom govoru koncentrisani samo na one koje su oštećene nasiljom, koje su prisiljene i koje su iz ranjivih grupa. Vi imate i muške i ženske osobe koje se bave pružanjem seksualnih usluga, a da nisu iz ranjivih grupa. To jeste sigurni, jeste proveravali kako su odrasli, s kim su odrasli, gde su odrasli, šta je posledica toga. Samo da ispravim, smanjena, samo dozvolite da završim. Svakog od nas ovde i to je pitanje kakvi bi ispali. Znači, smanjena trgovina je posledica dobrog rada policije, operativnog rada policije, kao što je smanjena trgovina drogom, kao što je smanjena trgovina oružjem, kao što su broj ubistava smanjeni. Znači, to nema veze sa samih prostitutkama i makrojima, oni bi da cvetaju i da rade, ali evo, samo što su njega uhapsili, uspeli su za jedno tri godine da ga sklone s ulice da vrbuje žene. Slušajte, znači, to je efikasan rad policije. Morate da priznate da je efikasan rad policije, efikasan rad socijalne službe koje te žene uspeli da... Gordana, nije tačno da lica koja su bila u lancu prostitucije, kad uhapse posrednika, da se vrate nekim, ajde da kažemo onako, narodski pošteni. One, većina njih nastavi da se radi prostitucijom ili za drugog posrednika ili same neposredno ukoliko su napravile krug klijenata. Ja se slažem delom sa vama, ali vi ste u svom govoru skoncentrisani samo na one osobe koje su nasilno, prisilom naterane u prostituciju. Ali, nažalost, baš ti, što vi kažete, policija, njihovi podaci govore da se taj deo osoba koje se odaju prostituciji smanjuje. Da je ona uglavnom na dobrovoljnoj bazi, plus prisustvo ovih pojava takozvanih sponzoruša i nekih kvazi odnosa koji su isto bazirani na tome da devojke i muškarci dobijaju novac. Ne, ja ništa ne relevantizam. Ja sam rekla da je to meni neprihvatljivo. Proćemo većini, znači većini žena, većini koje su žrtve. Ali činjenica je da većina, znači u Srbiji, znači žena koje se procesuiraju za to delo, nije naterana. Čak nisu problem ni te na najnižem... A zašto ona mora daju procenat Makrovu? Zašto mora daju procenat Makrovu? Evo, objasnit ću vam ja. A zašto? Sačekajte, Kristina, molim vas. Šta on njima garantuje? Šta on njima garantuje? Šta on njima garantuje? Kaže, psihički smo maltretirane i terale da trošimo velike sume novca kako bi ograđivale silikone, išle na treninge i ginekološke preglede o svom trošku. I ovo vam je postupak. Slušajte, to je izjav Ovo je iz novina, znači žene sam što rekla i mi treba to zna. Pa dobro, iz novina, to je sad pitanje koliko je to relevantno i prenešeno tačno. Znači, one o svom trošku ugrađuju silikone. Ja kad sam njega slušala, majke mi, baš sam razmišljala da donesem, da unesem CV koliko on brine o njima. Te su žene povređene, ove su njihove izjave. Ovo su njihove izjave. Čekajte, vi hoćete kažete da je ona nemojte da kaže. Gordana, to je njena izjava, nije njihove. Ovo su dve žene. Tako je, a izjavu koju čitate je jedna izjava. Imamo jednu koja nema veze sa vama, evo, Ivana i Nena.
kako se zove, koja je rekla da su izbacili iz auta, ukrali novac, ostavili na ulici, reke da je kurva. Evo ova druga koja ima, kaže, znala sam da će makro kad tada preuzme kontrolu nad mojim životom. Tero me da stavim veštačke zube, pre toga da ugradim silikone u grudi o svom trošku. Znači, šta oni teraju? Makro je se predstavljao kao moj prijatelj, odnosno potpuno je preuzeo kontrolu nad mojim životom. One su bile obaveze da svaka 2-3 meseca idu kod psihologa da bih on ubedio da to što ime se one bave uopšte nije loše, da treba budu jake, da budu skrivene. Čitate neki vreme, drugi ili ima i kalendar. E, kažete mi je ovo istina. Kaže, postoji kalendar kada se vodi i kad im počinje menstruacija, kada se završava, na primjer. Eto, da makroji vode taj kalendar. Da li je to istina? Kaže, svako od nas stavljeno je do znanja da ne sme da može da završi pod zemljom ukoliko bilo šta otkrije. Zato i ćutimo. Pa dobro, ali to nema veze sa telom, to je neka izjava. To je neki drugi predmet ili... Koristite kalendari, ali ima ti kolik kalendara? Mi ne znamo da li je to dramatizam. Koristite kalendari, ime jedno pitanje ne govara. Ja mogu, dobro, mogu da vam kažem nešto. Mi možemo da napravimo ovde zabavu za narod i da se prepiremo i da upadamo u reč i to će biti zanimljivo, ali ništa nećemo postići. Ako mi treba nešto da dođemo do nekog odgovora ovde, onda treba da se saslušamo. Ja sam pokušao u par navrata da vam dam odgovore. Idete s pitanja, idete s pitanja na pitanje, ni na jedno ne mogu da vam dam odgovor. Znači, a mogu da vam odgovorim jako jednostavno na svako pitanje. Prvo, kad ste rekli, prethodno pitanje koje je bilo zašto se njima uzima procenat, zašto one rade za mokroje? Pa za koga da rade? Legalizacija treba da dozvoli devojci da ona radi svoj posao i da plaća svojoj državi porez, je li tako? Ako to nije legalno, ona se bavi tim poslom. Kako će da radi? A vi ćete uvijek državu da naplaćujete porez i procenat, jel? Ne, ali to je prosto, to je takav sistem. Ja ne razumijem kako to ne razumete. Kako onda devojke da rade? Znači, normalno da se stvara prostor... To je ni ono što navodno taj manji procenat koji... Dobrovoljno stupa. Ja ne znam da li su žene svesne šta ih čeka, da oni proživljavaju to što su proživljavale nekada. Ja smatram da te osobe imaju veliki problem i da ti kao društvo treba se pobrinemo da tim ženama, prvo koje hoće da se povuku, 90% od onih žena je rekao da hoće da se povuče. Mi treba da im pružimo podršku, da te žene treba da se reintegrišu u društvo, da se vrate. Pa na koji način mi, recimo, kad vam kaže jedna prostitutka da neće više se bavi, kako ste ju pomogli? Pa dobro, ja ne mogu da vam odgovorim na ovom pitanju. Vidi, znate zbog čega? Da li ste imali neko koje rekao da ne želi da se bavi? Jer ne mogu da odgovorim na takve pitanja da neko pomisli da se pravda na bilo šta. Nije, nego će druga kreti bizati preći ti. Vi kad pročitate moju knjigu, vi ćete dobiti milion odgovora kroz to. Ove koje mogu da se izvuku, iz toga bi se izvukla. A vi tako ne možete pričati. Gordana, polako. Znači, pitanje je bilo sugestivno. Da li je bilo koja devojka, žena ili muškarac sa kojim ste sarađivali rekao ja hoću da prestanem ovim da se bavim? Da li je vama rekao lično? Ogroman broj. I šta? Dobro, ok, sa muškarcima niste radili. Kad vam je ta ženska osoba rekla ja hoću da prestanem da se bavim prostitucijom, koja je vaša reakcija na to bila? Putuj sa srećom. A što bi ona morala da se javi vam? Pa vidite, kad prekidate radni odnos i kažete... Ja bih radio odnos. Pa tome je problem. Ja non stop pričam da je to posao, ljudi ne mogu to da shvate. To nije posao, da govorite da je to posao. Pa to je posao. To je kriminalna radnja, vi ste kriminalac. Dobro, ali vidite, ja ne kažem za moj posao, ja kažem i za njihov posao da je to posao. Ali ima i to, mislim, ja sam rekla da se ja ograđujem, da ja po mene isto to nedozvoljeno i potpuno mi je nezamislivo da neko tako prihoduje. Ali jedna stvar, znači, vi, Gordana, kažete to je kriminalna radnja, vi ste kriminalac. Aha, i da li se ta žena bavi nekom, po vama, nedozvoljenom radnjom? Jeste, to je nedozvoljena, i to znate bolje od mene, zakonom o javnom redu i miru, one su prekršioci. Ali da li vi mislite da ona smatra da se bavi nedozvoljenom radnjom? Kad bi sad bila jedna od takvih... Ona je žena toliko očena da je ona žrtva. Ona je žrtva i tu je prepoznata u većini evropskih... Vi hoćete da kažete da svaka žena koja se bavi prostitucijom je žrtva? Ona je otišla u to zato što ima nekih drugih problema. Čak i one koji su dobro, one koji nemaju makro, otišle su tu. Ona je žrtva. Njoj svakoj treba pomoći. Svaka. I ona koja je dobro, i ona bez makroa, i ona sa makroa. Samo reći, jer prostitucija je devijacija po vama, kod žena? Socijalno pogrešno ponašanje. Socijalna patologija. Socijalna patologija. Znači, svaka prostitutka je devijantna. Socijalna patologija. A korisnik? Recite mi, jer svaka prostitutka je devijantna po vama. I korisnik, za mene
u većini slučajeva ima neki problem. Samo sve, Gordana, polako, pitanje je direktno, molim vas. Pa ako smatrate da je svaka ženska ili muška osoba koja se bavi prostitucijom socijalno devijantna, šta mislite o korisnicima? Da li isti stav imati u vezi korisnika? Manje više da. Ne o tom stečano. Znači svaki korisnik seksualnih usluga koje zauzvrat plaća i vama... Imate seks na svakom koraku, 21. vek. Da li moguće da neko plaća za neke usluge? Znači taj ima neki problem. Ali samo se... Ne može da dobije od svoje partnerke, od mogućih devojaka. Ali on možda ne želi, Gordana, seks od svoje partnerke. Slažem se, ali samo sekund. Samo sekund. Šta podrazumevate pod plaćanjem? Samo novac ili u vezi... Sve. Znači, onda se ne bazirate na prostituciju. Čekajte, onda i sponzoruške, onda su i sponzoruške isto od devijata. Samo se s vama slažemo. Onda se mi slažemo. Znači, nemojte, ne baziramo, onda se ta mišljenja se ne odnosi da moja prostitucija. Nego na svaki odnos iz interesa. Na svaki odnos iz interesa. Ja sam vas zamola da se... Sad vam kažem, pustite vas 10 minuta da pričate, ja krenem nešto, kažem, vi odmah skačete. Gordana Mišev, stručnjak za bezbednost. Krivično delo, član 14. Krivično delo je ono delo koje je zakonom predviđeno kao krivično delo, koje je protivpravno i koje je skrivljeno. Nema krivičnog dela ukoliko je isključena protivpravnost ili krivica, iako postoje sva obeležja krivičnog dela određena zakonom. Ne može neko ko vrši krivično delo da nama pojasni ovde da to nije krivično delo, da je to posao, da je to odskočna daska, ali vi pričate ono što je kažnjivo. Da, kažnjivo je u Srbiji. To je odskočna daska za devojke. Kažnjivo je u Srbiji, u Švajcarskoj nije, u Nemačkoj nije. Znači to je posao u Švajcarskoj, ovde nije. Idite u Švajcarsku. Ali ovo nije Švajcarsko. Ali ovaj posao postoji ovde. Ali u Švajcarskoj je plata 5000 franaka. Ali znate evo sad ću da vam kažem, zato što je u Švajcarskoj prosečna plata kasirke 5000 franaka i zato što je tamo 95% ljudi, pa 95% ljudi u Švajcarskoj je finansijski zbrinuto u celosti. I znate kome pada na pamet da se bavi prostitucijom? Pa nikom. Čovekovo telo, odnosno ljudsko telo, je nešto što je neprikosnoveno. I to je nešto što je zaštićeno svim mogućim pravilima sada koje su definisana u ovom savremenom svetu, a i ranije što su bila definisana. I na prvo mesto je čovek, njegovo telo. I ako neko daje svoje telo zarad prihodovanja, tu očigledno, jer svako voli da je gospodar svog tela, i voli da je gospodar svoje slobode. Znači, i ako neko to svoje telo daje radi prihodovanja, to očigledno nešto da nije baš prihvatljivo do kraja i da se ne može zvati tako kao što vi kažete. Sa druge strane, ako je to prihvatljivo kao što vi pričate, pa zašto su se onda te devojke, to se pojavilo 90-ih, zašto se nazivaju sponzoruše? Nije mi prihvatljivo, isto nije. Znate, čovečanstvo je krenulo u jednom smeru, gde su mnoge stvari koje su neprihvatljive, krenulo sve sa pričom dajte da legalizujemo. Dajte da legalizujemo ono što nije prirodni spol, dajte da legalizujemo ovo, nekada je kocka bila kažnjiva, bila krivično delo i tako dalje i tako dalje. Nekad samoubistva, homoseksualizam, tako je. Sve je kroz vreme. I sada mi idemo u tom nekom smeru. Znate, evo ja ću da kažem, ja pušim cigarete, ali ja nikada neću da kažem da je to ispravno. Nego ću reći da to nije ispravno. I samo još jednu stvar, ja ne znam da li priča o tome da treba da se nešto legalizuje, da li je to priča koja je u interesu tih pružaoca seksualnih usluga ili je u interesu nekoga ko hoće da bude u pravom smislu reči poslodavac, direktor nekog DOO i da ima onu registrovanu delatnost u to. Pazite, nikada do sada
barem iz nekog mog skromnog, nismo čuli da je osoba koja se bavi prostitucijom, ona određivala koji će procenat da plati posredniku. Već je u svakom slučaju posrednik određivao koliko će da plati. I to vam je u svakom slučaju uvek taj neki ropski položaj. Kaže narod, krivo sedi, ali pravo zbori. A mogu da vam kažem ovo, što se tiče Nemačke, da je u Nemačkoj legalizovano. Znate, ne želim sad da zvučim nekako nepristojno, ali taj narod je svašta radio u svojoj istoriji. Pokušao da celu Evropu porobi, ubijao i tako dalje. Tako da oni ne mogu da nam budu uzor. Mogu Poljaci, Rusi i tako dalje. Ajde, imam ja nešto kolegu da pitam. Prvo se ne bi složio, prodaja tela, prosto sirovo to govorite, nije prostitucija prodaje tela, jeste možda negde gde je seksualni odnos 10 minuta. Kad devojka ode na 7 dana na putovanje s nekim, ona ne prodaje svoje telo, ona prodaje svoju uslugu, animaciju, ima mnogo segmenata prostitucije. Nemojte da sad kažete, kad bi rekli za fudbalera da on prodaje svoje noge i on čovjek razmišlja kad igra fudbal, ne trči samo i šutira loptu. U Evropi imate žene koje rade same, ona plati svoj porez, ona ima svoje preglede, ima svoje radno mesto, radi koliko joj se radi, plati porez koliki treba i ona je slobodna žena. Znači, da li bi neko to iskoristio da bude DOO, da bude posrednik između žena i države, to je drugo pitanje. Druga stvar, ne samo zbog tih žena kao žena, ja mislim i zbog klijenata kao klijenata, da prostitucija treba da bude jedno prihvatljivo zanimanje koliko god se vi ne slažete. Jer seksualni odnos kao seksualni odnos je nešto normalno. Znači, nešto što svi mi koristimo, što volimo. Možda vi imate drugačiji pogled, možda i ja imam drugačiji pogled. Vama je seks bez emocija nešto neprihvatljivo. Mnogim ljudima je to prihvatljivo, mnogi ljudi to koriste, mnogi ljudi imaju veze bez obaveza. Tako da neko, ja u mojoj drugoj knjizi, opet kažem, ne reklamiram knjigu ovaj put, ali moram da vam kažem o čemu ću govoriti. Pišem o klijentima. Zašto oni koriste usluge tih devojaka, šta oni rade s njima, zašto, u čemu je razlika između odnosa sa prostitutkom i sa svojom suprugom ili devojkom, pa da vidimo šta je to. Mnogi ljudi misle da je to, ne znam, da su to neka devijantna ponašanja ili ne znam, neki devijantni fetiši. Nisu. Uglavnom, shvatite da ljudi ne žele obaveze. Lakše je jednom muškarcu da plati seks bez obaveze, nego da ga ima sa obavezom ako ga ne želi. Ima mnogo aspekata. Vama je strašno zato što ste vi jednostavno konzervativni previše i vi to tako sagledavate i meni je to okej. Samo jedino što se meni ne sviđa kod vas, izvinite, moram iskreno da kažem, zato što osuđujete. Svako ima pravo na svoju seksualnu orijentaciju. LGBT populacija ima pravo na svoju orijentaciju, prostitutke imaju pravo na svoju seksualnu orijentaciju i prosto ne treba ih osuđivati zbog toga. Oni su izabrali to da rade. Također se ne slažem sa vama da su primorane. Veliki, ogroman broj. Pa vi mislite da su one devijantne, ali ja vam kažem. Da imaju problem i da im treba podrška. Da imaju problem neki i da im treba podrška. Ali koji problem? Čega podrška? Ja ne mogu da ulazim, ja treba da nisam psiholog. Znači, ja osuđujem vas koji koristite osjetljivost tih žena. Znači, te žene, većina njih prolazi pakao. O tome se radi. Opasno je, nisu bezbedne, nisu sačuvane. Videli ste i povodac, i udarac, i... Pa vidite, ali ja vam kažem, pa vidite, moram da vam kažem, Gordana. 73% silovane, ljudi moji. Ali vi ste tri tačan podatak, bazi, kog jeste. Svoje stavove iznosite kroz čitanje materijala, a ne kroz praksu. Tako da. Verujte mi. Koliko ljudi? Ja sam 15 godina na terenu i sad vi meni kad kažete, vi kad, vidite, sad ću vam reći jednu stvar, samo da uporedimo stvari. Vi kad kažete taj povodac, vi to pročitate i sad gledaoci pomisle kako je ona mučenica šetana na povodcu i verujte mi, taj povodac je bio fetiš koji je uz pristanak. Pričamo o povodcu. Nemojte, molim vas. Nemojte to, sad ja moram vas da kažem, taj povodac je bio jedan nehvatljiv fetiš i devojka je upitana da li želi da igra tu igru i ona je pristala. I to je bila igra. Ali Mihajlo, stvarno ne mogu da se složim s vama. Bilo koji posrednik u prostituciji koji dođe i priča o tome kako je on toliko ranjiv, toliko voli te devojke, pa se onda zbog njih on bori da dođe do legalizacije, kao da bi one imale zdravstvenu zaštitu, da bi plaćale doprinose. Ja bih vam sad, evo, smatrite da sam pružio ruku za ovo što ste rekli. Sluši, znači, nemojte... Svaka vam čast, podržavam vaš stav. Svaka vam čast. Ja ne osuđujem nikoga, samo je sud taj koji može da sudi. I Gospod Bog koji na kraju, po našem verovanju, a i svih vera, kaže svoje. Ali ja ću ponoviti, za mene kao poslanika prava, samo ono što piše u zakonu, ja se držim toga. Okay. Prostitucija,
javni red i mir. Posredovanje, u zatvor se ide, trgovina ljudima ide se u zatvor. I opet ću reći... I korisnik, javni red i mir. Pa to piše korisnik, koleginice, već sam rekao. Dobro, ne znam, to znamo vi i ja kolega, ja i vi kolega znamo ljudi koji ne znaju. Pa svi znaju ljudi u Srbiji da ako nekoga zateknu sa nekom osobom gde je došao da koristi usluge, da će i on da ide da plati kaznu ili možda bi. Pa verujte mi, pa kao što svi znaju da je za prometovanje droge najmanje 3 godine zatvora. Trgovina ljudima, član 388. Ko silom ili pretnjom, dovođenjem u zabludu ili održavanjem u zabludi, zloupotrebom ovlašćenja, poverenja, odnosa zavisnosti, teških prilika drugog, zadržavanjem ličnih isprava ili davanjem ili primanjem novca ili druge koristi, vrbuje, prevozi, prebacuje, predaje, prodaje, kupuje, posreduje u prodaji ili drži drugo lice, a u cilju eksploatacije, prosjačenja, upotrebe u pornografske svrhe, uspostavljanja ropskog ili njemu sličnog odnosa radi oduzimanja organa ili dela tela ili korišćenja u oružanim sukobima, kaznit će se zatvorom od 3 do 12 godina. Ako su ovim krivičnim delom žrtve maloletna lica, učinilac će se kazniti zatvorom najmanje 5 godina. Dođe klijent, izabere devojku. Da li klijent kaže šta želi u njihovom odnosu? Prvo pitanje. I drugo pitanje, da li je devojka slobodna da odbije tog klijenta? Naravno da je slobodna. To je pitanje. Znači, to je. Znači, ukoliko je tačna izjava... Slobodna je da dobije klijenta, slobodna je da prihvati i ne prihvati bilo koju seksualnu igru. Samo sekund. Ukoliko je izjava koju gospođa Gordana čita... Što da pitam? Uporno je samo sekund. Koji čita uporno? Ta devojka, da li je bila slobodna da odbije to klijenta? Naravno. Ako ne smeju da prijave kako se zove nasilje, kako onda mi imamo tačno podatak koliko je nasilje učinjeno prema tim ženama? Pa nemate tačne podatke. Pa nemate tačne podatke. A znate zbog čega nemate tačne podatke? Mislite da ako neko kaže da ti hoće običan seks, zato što mi hte, a ko zna šta je uradi? Znači ne možete da budete ni sigurni u njegovu reč. Ne potpisujete li ugovor, nije to posao. Ali vi stalno spominjete neku ženu koja je verovatno doživjela neku traumu, koja je možda mogla da odbije tog klijenta i tu zaradu, ali nigde ne spominjemo da je to bio i klijent koji je imao određeni fetiš i došao i traži. To je okej, to je dobro. Nije to okej. A da vas pitam, ako žena pristane, jel možete vi da njoj garantujem da taj neki koji traži, ne znam, evo, povodac, u stvari neće da bi čuje ili nešto da nanese neko zlo? Da li možete to da garantujete? Pa da li vi to možete garantujete bilo kom poslu? Da li možete nama da garantujete? Pa ja mogu da vam govorim, 15 godina radim taj posao. Pa imao sam ne znam koliko hiljada termina. Pa valjda sam odgledao sve šta se dešavalo, mogu da vam kažem koliko je problem. Dobro. Ne, odgledao, ispratio, mislim, nemojte pogrešno me shvatite. Pa mogu da vam kažem sa terena stvari koliko se to često dešava. To su mali procenti, baš mali procenti. Jedno silovanje je meni katastrofa, jedna žena, nije bitno dalje prostitutka, dalje obična. To je nečija majka, nečija sestra, nečija prijateljica. Meni je to katastrofa. Neka jedna žena od tih 160 koji su se spomenula silovanja, ali još jednu sad, ne možete vi zbog tog jednog silovanja ili 10 da izbrišete profesiju i da je ukinete, zabranite. Da, treba da se... Pa ona postoji celo čovečanstvo. Joj, pa da. Ali silovanje nije prostitucija, Gordana. Silovanje je potpuno i drugo krivično delo. Silovanje je silovanje. Naravno, ali sigurno manje u drugim profesijom. Oće kažete, u profesiji medicinske sestre ima silovanja i ima verovatno. Ali teško da one budu silovane od pacijenta i doktora. Ako prostitucija je verovatno... Za žrtvu silovanja nije bitno da li prostitutka, lekar, advokat i ostalo. Silovanje je silovanje. Mi pričamo sada o... posredovanju u prostituciji. Pričamo o bezbednosti tih žena, o ranjivosti tih žena, o tim ženama kojim treba pomoći, kojima treba dati pristup, da se resocijalizuju, da se uključuju u zajednicu, da napuste taj posao, da ne ulaze u taj posao. Silovanje, ubistvo, to su potpuno odvojeni. I tu nije bitno žrtva šta je po profesiji. Znači, to ne može da se meša. Ja se ne bi složila da je silovanje češće u prostituciji. Ja ovo pre što je rekao, ja mislim da ja nisam nikoga osudio, ja samo pričam da je to krivično delo i da je kod nas do sada društveno nije prihvatljivo. Lično sam branio više ljudi i branio sam i dok sam ih sve vreme branio, smatrao sam da su apsolutno nevini. Kakvu je odluku doneo sud, to je druga priča. E sada, mi
ovu temu o kojoj danas pričamo, ovo je izuzetno teška tema. I ovo je tema koja će... I kompleksna. I koja će da izazove velike reakcije. Zato što zasigurno je društvo, neću da kažem podeljeno, ali postoji jedna grupa koja je energična da to ne sme da se dozvoli, a sa druge strane postoji jedna grupa, mislim da je manja, ne želim sada da, koja smatra da bi to negde trebalo biti legalizovano. Da vam kažem nešto. Vlast neka u neko doba i neko vreme koja bude u našoj zemlji upravljala, ako ona dođe do zaključka da je to za narod prihvatljivo, doći će do... Pazite, jedna je stvar legalizovati prostituciju, a potpuno je druga stvar dekriminalizovati posredovanje u vršenju prostitucije. To su, znate, a treća stvar je ovo i ropski položaj i stavljanje u ropski položaj. Znači, da bi ovo kažem sada, da bi mi ovo razgraničili. Mi sve vreme ovde pričamo, smatramo da veći broj osoba koja se bavi pružanjem seksualnih usluga uz naknadu, to ne čini slobodnom voljom i na to nije pristalo tako što je prethodno razmišljalo o tome da li je ili nije, nego da je na jedan volšeban način, jednom manipulativnom radnjom od strane trećih lica uvučena u to. I da nakon određenog perioda, kada ta osoba smogne snage i želi i u glavi izvede zaključak da ne želi da bude više deo toga, iz kog razloga, neće da trpi, zaradila je možda određeni broj novca i tako dalje, ona više iz toga ne može izaći. Da li je ovo tačno? Dešava se da izađe ili da ne može da izađe? Dešava se da ne može da izađe. Pazite. Ali samo dešava se. U kolikom brojem slučaja, ja ne znam procente, dešava se. Ja bih pitala nešto advokate. Da li vi mislite da bi možda smanjilo broj prostitucija i uopšte tog, da kažem, defekta društva, ako bi se pooštrile kazne prema... Korisnicima. Ne korisnicima, nego prema podvodačima ili makrojima. To zove se posrednik. Vidite, ali shvatite jednu stvar. Znači, do tri godine kazna. Do tri godine kazna. Da li bi to uticalo kada bi se kazna... Ne. Ne bi uticalo, zato što uvijek se nađe svoj put. Vidite... Pa ja vam kažem sa terena, oprostite, devojke s kojima sam ja sarađivao, koje su nastavile da se bave tim posle mene, su našle svoj drugi put. Znači, kad nema nas, one nađu svoj put, naravno. Bili ste sprečeni da navodite nove. Ja nikad niko nisam naveo. Znači, to moram da kažem. Mogu da vam kažem nešto, Mihajlo. Ja sam pre neki dan video u novinama vas na naslovnoj strani. Sa vašom izjavom da su devojke vaše zarađivale do 10.000 evra. Samo da vam kažem nešto. Kaže ovako. Ili ko putem sredstava javnog informisanja i drugih sličnih sredstava propagira ili reklamira prostituciju, kazni se zatvorom 6-5 godina. Sad zavisi kako će da ceni tužilaštvo, policija, a i sud. Znate, u našoj zemlji je problem sledeće prirode. Dnevne novine, znači u proteklih 20 godina, kad se otvori na naslovnoj strani gola žena, otvori se treća strana, gola žena, neka vruća politička tema, bitna politička tema, pored je gola žena sa nekim komentarom i tako dalje. I sada, kupi se ta novina, kući se donese, stavi se na sto i onaj ko ima decu, devojčice, devojčica znači dođe. E sada gledajte, problem je u našem društvu, što je kod nas sve miksirano. I onda se mi negde kačimo, pazite, ako mi sa jedne strane imamo da je prostitucija, da možda se ode u zatvor do 60 dana ko se bavi prostitucijom, a onda sa druge strane imamo da se negde propagira ta prostitucija, a što je to s druge strane krivično delo. Ja moram da vam kažem da ovo pitanje se rešava tako, vi što ste rekli, da li trebaju sociolozi i tako dalje. Pa da li vi mislite da je to bez sociologa kvalifikovano kao krivično delo? Da li vi mislite da se... Ne, ja ne govorim o krivičnom delu, ja govorim o prekršajnom delu njihovom. Znači, krivično delo kao krivično delo treba da stoji. A mogu da vam dam odgovor na vaše pitanje?
Ja, verujte mi, ako treba da odgovaram i za moje javne izjave, ja ću da odgovaram, da dođem na sud i ja kažem jesam. I sve što sam uradio ću da kažem po sudu, jesam, tako i tako, sudite me koliko god treba. Znači, ja ne propagiram, ja samo govorim istinu. Napisao sam knjigu Sve kako jeste, to je činjenica. Stvarno, devojke jesu toliko zaradile mesečno. Ali, znate, to je 1% primera. Uglavnom, devojke ne mogu da zarade ni 1000. Desilo se, ja sam ispričao moju priču kako je bilo. Ima mnogo devojaka koje dolaze iz devijantnih porodica, iz problematičnih porodica sa pogrešnim odrastanjem, ali to nije stalna praksa. Prosto ja sam radio sa devojkama koje su dolazile iz domova intelektualaca, gde roditelji imali ozbiljna zanimanja, čak i deca koja su odrasla u ljubavi. Tako da nije sve jedan isti koš, znači ne možemo kroz stereotip da posmatramo. Ima dosta toga, ali znate kako, ako gledamo da li je nešto devijantno, evo ja kao čovjek koji je na terenu, na ulici sam živo kroz moj posao 15 godina, ja sam i dosta drugih ljudi video koji imaju devijantna ponašanja, znači ne možemo sad njih da gledamo kroz njihov posao kao devijantne osobe zato što su ušle u to. Ja bih volio da se neki sociolozi pozabave malo ozbiljnije tim razlozima. Eto, ja sam, na primjer, kroz moje pisanje, kroz neki moj ugao dao neka mišljenja, nisam ulazio u neku dubinu. Ali sam napisao porodične okolnosti svake devojke. Opisao sam 12 devojaka koje su potpuno različite i opisao sam i njihove porodične okolnosti, odakle dolaze prošlost i kako su funkcionisalo posle, šta se desilo posle toga. I vidjet ćete, gospođo Gordana, mnoge devojke su ulazile u posao. Ja nekako ne želim ovako, malo je atmosfera napadačka, takva emisija, ovako je sve razumem. I ne bih volao da se ni u jednom momentu pravdam za posao koji sam radio. Ali mnoge devojke su izlazile iz posla, neke su se vratile, neke nisu. Neke su ih htjele da se vrate, ja nisam htjela da ih primim. Koje sam mnogo volao koje nisu imale potrebu za tim. Dešava se da su one onemogućene da izađu i da imaju probleme. Ali opet su to sporadične situacije koje treba rešavati. Generalno, u većini slučajeva devojke se bave dobrovoljno time i mogu da izađu uvek, ali postoje tu problemi za izlaske i same ne mogu da izađu iz toga. Jer je opet to lak novac i veliki novac i životni stil i mnogo toga treba one da se odreknu da bi posle toga otišle da rade za jednu platu ako su one zarađivale recimo 5 ili 10 puta više ili mnogo puta više od toga. Mnogo je tu zamki, taj posao nije sladak, ima mnoge... Ali, Mihajlo, kad odluče da prekinu? Pa kad se prezasite, kad se zaljube, kad zarade dosta novca, u najmanjem broju slučaja kad zarade dosta novca, jer su retke koje sačuvaju novac, uglavnom im bace. Kad se zaljube, rekli ste kad se zaljube, da prekidaju. Da, ili kad se prezasite. Šta znači kad se prezasite? Pa kad prođe mnogo godina, kad više ne mogu da se nose s tim poslom. Znaš, nekim devojkama je i muka od tog posla, posle neko vremena. Da bi mi mogli da sudimo na tu temu, mi treba da imamo neke relevantne činjenice, jel tako? Ja sam tu jedna od osoba koja može da priča na tu temu i da vam kažem iz mog ugla, kroz mojih 15 godina šta sam ja video i kako ja gledam na stvari. Također, treba sagledati i devojke, treba sagledati i klijente. Bilo bi jako korisno, evo mi sad imamo prilike, mnoge devojke su govorile na tu temu, evo imamo jednog Makroa bivše koji govori, bilo bi lepo da imamo i nekog klijenta koji može nešto iz svog ugla da kaže kako izgleda. Inače, moja druga knjiga, ne bi da reklamira knjigu, ali želim samo da vam kažem da ću ja u svojoj drugoj... Molim vas, moram da vam kažem ovo da bi vi mogli da sagledate. Zato što vi, gospodine Peroviću, donosite jedan sud iz jednog advokatskog ugla, a nemate činjenice sa terena. Vi ne znate kako imate, s kojim ljudima ste vi razgovarali da vi možete da kažete nešto relevantno. Branio sam i posrednike u prostituciji, branio sam i ljude za trgovinu ljudima, a zastupao sam i kao punomoćnik oštećenik devojke koji su pružale seksualne usluge. Tako da imam i svih ugla. Pazite, ja stvarno ne mogu... Ne bi da pocenim vašu praksu, nego vam opet govorim da mi samo dozvolite... Ali ja ne pocenjujem praksu. Vi hoćete da mi poklonimo veru vama, da to što vi 15 godina... Ne, ne, da to što vi 15 godina se bavite krivičnim delom, da iz tog razloga mi možemo to da sagledamo samo iz vašeg ugla. Ne, on samo iz mog ugla. Ja kažem da vi sagledate taj ugla. On hoće da kaže da i što je... Da vas pitam nešto, da vas pitam ovo, da li je po vama prodaja organa, tela, u smislu jetre, bubrega, da li je to ispravno po vama? Kristina Pavlović, advokat.
prinuda, član 135. Ko drugog silom ili pretnjom prinudi da nešto učini ili ne učini ili trpi, kazniće se zatvorom do 3 godine. Ko delo učini na svirep način ili pretnjom ubistvom ili teškom telesnom povredom ili otmicom, kazniće se zatvorom od 6 meseci do 5 godina. Ako je usled prinude nastupila teška telesna povreda ili druge teške posledice, učinilac će se kazniti zatvorom od 1 do 10 godina. Ako je usled prinude nastupila smrt prinuđenog lica ili je delo izvršeno od strane grupe, učinilac će se kazniti zatvorom od 3 do 12 godina. Ako je delo izvršeno od strane organizovane kriminalne grupe, učinilac će se kazniti zatvorom od 5 do 15 godina. Saglasan sam u potpunosti da određeni broj devojaka, sad neću sebi dati taj luksus da mogu da kažem koji je to procenat broj devojaka u odnosu koji se bave jako teškim tim načinom prihodovanja, da kažem, pruženjem seksualnih usluga, da proživljavaju jedan izuzetno težak život. Moram i ovo da kažem, a verujem da je i vama verovatno poznato, meni iz mog skromnog iskustva bavljanja advokaturom, je poznato da bez obzira da li se tu radi o toj prostituciji gde se više naplaćuje ili prostituciji gde se manje naplaćuje, sad počeli smo i da je tepamo, da je nazivamo elitna i tako dalje, kao što zločincima tepamo pa ih nazivamo kriminalci i tako dalje. Dobra droga je loša droga. Mislim da većina tih devojaka na kraju postane ovisnik od nekog opijata. Pa ne slažem se, vidi, ja moram, oprostite, pa, molim vas. Verujte mi da jeste tako, dalje, šta je sa bolestima? Molim vas, gospodine Perović, dozvolite mi samo da se nadovežem. Perović, od te bolesti bi upravo delom regulisali time ukoliko bi to bilo uvedeno u neke legalne tokove. A što sada ne mogu da se leče, nego kad su legalne mogu da se leče? Pa mogu da se leče one i sada. Da li mogu da se leče silovanje? Molite, samo da odgovorim gospodinu Peroviću. Ja mislim da je centralna tema ovoga seks, kao seks. Znači, kako mi doživljavamo seksualni odnos u 21. veku. Danas kad se snizila granica, kad tineđere stupaju dosta ranije u seksualni odnos nego neke ranije generacije, i moja pa i vaša, šta je danas broj, evo, šta je danas broj podnošljivog menjanja seksualnih partnera, da li je to 5, 15 ili 50 ili 100? I samo jedna stvar, evo, samo još jedna rečenica. Ili 100, ja moram sada ću da kažem, mi za posljedicu imamo danas da veliki broj devojaka ne može da ima potomstvo. Ali šta pričamo to nije ni do devojaka, pa i muškarci ne mogu da imaju potomstvo zbog stresa, čega ostalo. Nisu samo devojke. Suština je emotivno iskorišćavanje ranjivosti žena. To je suština. I tu, Gordana, ne možete da kažete, opet se samo za žene vezujete. Znači, učesnici su i žene i muškarci. Ne možemo samo za žene. Emotivno iskorišćavanje ranjivosti žena. I tu mislim da smo se negde složili. I mislim da ste se to... Manipulacija, priča o parama, priča o zaradi. Slušajte me, Gordana, molim vas. Vi pričate o posrednicima u prostituciji koji iskorišćavaju manipulacijom devojke, je li tako? O tome govorite. Ali samo mi reci jednu stvar. Samo mi reci, saslušajte me, molim vas. Dobre porodice, porodice pune ljubavi, neće ući u prostituciju. Saslušajte me, ali šta ćemo sa devojkama koje se samostalno bave prostitucijom, same nađu klijenti, njih niko ne iskorišćava. Da li njih iskorišćavaju klijenti? Znači, mnogo devojaka, čak polovina devojaka koja se bavi tim poslom, radi samostalno to. Kompleksna je tema definitivna. Ja sam nekad i njima treba pomoći, to sam rekla na početku emisije. Ono što je propisano krivičnim zakonodavstvom i drugim, pa da kažem, zakonom o javnom redu i miru i prekršajima, koji uređuje ovu oblast, ja se toga držim. Ako dođe vreme da će se to promeniti, držat ću se onda toga, ali smatram da ipak negde moramo da vodimo računa o mladim naraštajima i moramo da vodimo računa o potomstvu i moramo da vodimo računa šta ostavljamo naraštajima koji dolaze. Ja, kolega, se slažem s vama. Takođe, nažalost, smatram da ne možemo prebeći činjenicu da jedan, što sam malo pre rekla, da jedan deo ljudi, ne samo ženskog roda, nego i muškaraca i žena, to vidi kao način zarade. Meni je lično to neprihvatljivo, ali ukoliko to tako se nastavi, a s obzirom da oduvek postoji, a verovatno će se nastaviti, smatram da ipak tu oblast treba dodatno urediti zakonima.
možda preskočimo malo predrasude, da shvatimo da je to jednostavno među nama, da postoji, uvijek je postojalo, da ne možemo i ne treba da okrećemo glavu, da treba da saslušamo sve ljude, da sagledamo sve činjenice i onda da naše društvo donese sud, da li želi da pređe više preko te teme. Ili ja mislim, sve dok mi ovu temu budemo vukli godinama, ona će biti interesantna. Shvatite jednu stvar, da je prostitucija interesantna narodu. Po našem pozitivnom zakonodavstvu, ovo o čemu vi pričate je kažnjivo. Kažnjivo je i po zakonu o prekršaju za ona lica koja pružaju seksualnu uslugu za naknadu. Ta naknada može da bude izražena u novcu ili u nekom drugom predmetu ili robi. I to lice se kažnjava prekršajno, pa je zaprećena kazna i do 30 dana zatvora. A sa druge strane, ono lice koje posreduje u tome, to lice ide u zatvor i zaprećena je kazna zatvora. A ono lice koje osobu koja pruža seksualne usluge dovede u ropski položaj, smatra se jednim kvalifikovanim, teškim krivičnim delom i to je međunarodno krivično delo trgovina ljudima. E sada, to što u određenim zemljama Evropske zajednice ili možda čak na nekom drugom kontinentu je negde legalizovana prostitucija, to ne znači da sad mi moramo da legalizujemo to. Mihajlo Maksimović, Makro. Svrha kažnjavanja, član 42. U okviru opšte svrhe krivičnih sankcija, član 4 stav 2 svrha kažnjavanja je sprečavanje učinioca da čini krivična dela i uticanje na njega da u buduće ne čini krivična dela. Uticanje na druge da ne čine krivična dela. Izražavanje društvene osude za krivično delo, jačanje morala i učvršćivanje obaveze poštovanja zakona. Ostvarivanje pravednosti i srazmernosti između učinjenog dela i težine krivične sankcije.